Kebine kule. I tako, spremio sam se da isadim pomfrit, ali pršio sam ga mačice predugo i onda... Sunđer Bobe! Ovdje dolazi do bizarnog obrta. Sunđer Bobe! Uopšte nisu bili prepreženi. Sunđer Bobe, gledaj! Wow, šta se dogodilo sa keba krabom? Dobro jutro! Keba kule su otvorene! Zašto ste izgradili hotel? Osjećaš li se kada sam prvi put otišao na konvenciju brze hrane? I ocu onom otmenom hotelu. Imao sam divnu sobu, osoblje je bilo ljubazno. Ispunjavali su svaki moj hir, koliko god je bi zahtevan, jer oni su živjeli po kodeksu. I taj kodeks bio je ugraviran u zlatu iznad velikog kamina. Nikada nećemo odbiti gostu bilo kakvu želju, koliko god da je blesava. Sve je bilo savršeno, sve dok nisam dobio račun. Sve su mi naplatili, $25 za hamburger. Ako mogu toliko da naplate bedni hamburger, zamislite koliko ja mogu da naplatim Kebinu pljeskavicu. I tako su rođene Keba kule. Zašto bi iko odseo u hotelu u Koralovu usred ničega? Ovdje nema šta da se radi, osim da čekaš da te meduza opeče. Vidite. Uđite unutra. Nije li predivno? Gde su novi zaposleni hotela? Moj prvi gost hotela. Gledajte kako ću da ga obradim. Dobrodošli u Keba kule. Naš moto, nikada nećemo odbiti gostu bilo kakvu želju, koliko god da je blasava. O, sjajno, hoću duplu pljesku bez luka i sa krastavcima pride. Ako želite pljeskavicu, morat ćete da uzmete sobu i da naručite. Pauza mi je samo 1 sat, šteta. Ovo ste profi obavili. U redu, Lignjoslave, ti ćeš biti recepcioner. Jednu keba pljesku. Ovo je sada hotel. Ako hoćeš keba pljesku, moraš da uzmeš sobu i naručiš odatle. U redu, jednu keba pljesku i jednu sobu sa sirom. I mogu da dobijem sira i na pljeski. Patriče, živiš samo 400 metara odavde. Što bi se smeštao u hotel? Ponekad moram da pobegnem od svega. Ovaj hotel ima sve.